I postimo od Robert Zesvit, Robert, ti, vid ovog, bre, tu, dolazi vamo, danas igramo Minecraft preživljavanje, i glupi miš neće da radi ni desni klik sada, koje sranje. A, da, okej, sad ću da zakoljem ovog tu, i, čekaj sad, da, to je to, ovo vid ovog, možda će mi trebati neka. Da, nakupio sam materijale, šta će mi danas da radimo, radit ćemo vetrenjaču. O, da, ovo tu. A, inače, šta je novo kod mene? Snimam sa actionom! O, da, ovaj tu bug, zato što vidi ovaj F3B. A, vidi, gde su mi oči, gde mi ovo crveno. Da, to je bug. E, inače, izaći će za sljedeći nedelje, ja mislim. Izlazi 1.12.1 snapshot. I kažu da nema ništa novo, samo bug fixovi. I nadam se da će ovo da poprave i onaj lightning glitch u... na skyblocku što ima, he. A, nema vez. A, ovo sam sakupio stvari. Šta će biti jedan projekat? Znate da ste vi glasali da će biti... kako da kažem, onaj... da mijenjam spawn, eto. Tako da ja ću morati da napravim promjene. Tako da, oći ću LAN. Allow cheats. Ovo. I da kucam... set... world spawn i bit će ovdje. Jel tako da je tu 77, dobro 2670, 2670 i 69 kakao. Kakva sreća. Nema veze, to je to. Znači tu će, tu je world spawn. Sad ako napravim neki kompas, sad ću to da uradim. Oh wow. What? Zašto? Zašto je to tako? Ne, jel će stvarno to da se desi? A ne, onda, oh fuck, nema veze. Neki je tako. I šta ću ja da uradim, uzet ću, daj da vidimo, jedan redstone, tako već, uzet ću 4 ova, tako, opa, nemoj se, uzet ću, vidiš što nisu popravili, kada držiš u mišu i zatvoriš inventor i ono ti dropa, okej, to je jedan, i potreban bug pick, uzet ću ovo, evo ga, kompas, ovo će mi biti, ovo dobio sam recept, super, i sad ću da proverim da li je tamo spawn point, i ako ne budem imao, krevetu ću da se ispawnam. Da, znači pravit ću kao spawn, kao pravi na serveru. Tako da ako neko bude otvorio ovaj svet na server i kao što viš, tu je negde, tu je, evo, tu. Tako, tu je negde. Uglavnom šta ću još? Gamerule. Čekaj kako to... Spawn ready stavit ću na 0. Šta to znači? Znači, sad ću ja da nađem taj... spawn, ajde, znači tu, jel tu, nije, okej, da, ovo tu je, znači ovo tu je spawn, i sad ako ja tu stavim, ubeležim ovako tu, znači to je to, vidi, konektaju se sve teksture, inače koristim Faithful, tako da ako nekome je problem, ne kažu komentari koristi, da koristiš default teksturu. Tako da, okej. Znači, tu će da se spona, uvek će tu da se spona i napravit ćemo onako pravi spawn. Ali sada, da ne dužim mnogo, iću da počnem da radim vetrenjaču, tako da, sad ću ja to da dođem tamo i da obeležim ono, da, uvijek mišljam, je li to novi, ali ne, to smo mi to blizu, čao konja, konjiko. Da, zaboravio sam ovo, treba da se ispuni, tako da sad ću ja da počnem da ispunjam, bit će to brzo, ne brinite se. Napravio sam novu lopatu, već sam iskoristio, slučajno sam postavio drt. Treba će nova lopata za ovo tu da se makne. Neću ja sam onako da da zakrpim kao svi što zakrpe, samo površinski, to je to. Ne, to se ne dozvoljava kod mene. I bilo je nekih, da kažem, hate komentar. Možda i jeste, možda nije, baš briga. Kaže, uzeo si se iz game moda. Ali to je mene povredilo, tako da ja više neću da uzimam iz game moda, tako da. Hije. Da, znači, ne uzimam iz game moda ono što sam našao u onim dungeonima. Mislim, i ja bi to pomislio, ali... Ako mi veruješ, veruješ mi, ako ne veruješ, ne moraš. Izvinjavam se, da sam enchantovao ovo i da imam enchant table, a što ne može, peta epizoda, ti bi već enchant table, u petoj epizodi, pa srami se, ovo video da tu se spaja s ovom, bit će zaliha, tako da, ekstra, da, opa, sad će ovo tu treba da se pokupi, bit će zaliha za staklo ako budem nešto trebao da radim, mislim, sigurno će trebati da nešto... Da, radit ću stakleni... to, vidiš. Taman će mi trebati ovo tu što ja kopam.
Staklenik. Zašto staklenik? Pa u stakleniku će biti ovaj, kako se to zove, krompir i sve to. Tako da, kao da ne bude onako. Da, mislim, ima i plastenik, ali u Minecraftu nema ovaj, kako se zove, nije plast. Pff, ima plastena. Nema plastika, zato ću morati da radim plastenik, tako onako, kućicu da napravim. E, sad ovo je dobro. Zato što vi dobijate 10% plus kada spajate nešto. To vam je dobro da koristite i da spajate neke stvari, tako da uvek to radite. I meni se snimanje krešovalo, jesam genije. Da, bio sam da jedem, pa sam mislio kao, ajde da pauziram snimanje. I izaći ću sa sveta da, jer mi je kao ono, open land bilo. I meni se krešuje i Minecraft, ali snimanje je bilo dobro. A pametan action automatski, kada se krešuje ili nešto, stopira snimanje i ne bude ono kao koruptiran file. Što je odlično. I kad sam ulazio bio u svet, ovdje dole sam video minecart. Što je, da, bukvalno video sam minecart. Tako da ekstra, mislim, znači da je tu nešto dole. Mislim, jeste da je to varanje. Šta ću? Evo, vidim, moram da spavam, ali neće ovog drta biti dosta, tako da morat ću nešto da idem da kopam još drt. Jao, kako, jao, to će biti smaranje, jao. Inače, zaboravio sam da stavljam Minecraft preživljavanje intro, jao, ja sam glup, sve do, evo, u ovu epizodu sam stavio jedino, nadam se, ovaj intro, tako da što sam pravio te intro, samo za prvu epizodu, pa bravo ja. Ništa, morat ću da nastavim tako bez tog intro, što se... Čekaj, jesam ja stavio da se meni hrana, meni nešto... Čini se da će biti bolestan, jer kako pričam, imam taj osjećaj. Šta ćeš? Morao sam malo da pokoljem ove tu. Kako se zovu, pa ovce broj, ja sam genije. Malo mi treba hrane u 12. Jel 12? Ne, 8 je, 8, okej. Da, morao sam jer nemam ništa. Tako da ću morati ovo tu da stavim da se peče. I ja ću da idem po cave-ovima, da idem po drt jer... bit će tu malo smorno. Evo ga, drt u onom cave-u što je se voda sliva. Jer, da, to je tamo gdje je pukao onaj creeper bio. Da, sad se mogu da zamislim ljude šta će biti. Šta to radiš, pa pokri površinski, nemoj, ne. I onako samo se kidaju, znači, mislim, kidaju kao, hoće da se pojedu zato što ja to radim. Pa to ja isto radim kad neko samo površinski pokriva, tako da, da, znači, različiti smo. Ali ko nije različit, pa to je Jan isto ovo radi, tako da... Bar ima neko kog će da me razume. Još drta u ovom kebu, opa! Vidi ovu rupčagu, morao sam da napravim da bi izašao ovako, tu sve bilo zid. Morat ću i ovo da pokupim. Vidi još ovog, pa dobre. Ovdje je pio creeper, ja mislim. Da, isto. Ono sa zombijem kad ga je razneo i onda sam dobio još drta, pa ono. Vidi iron! Pokupio sam i ono tamo, sad i ovo tu. Da, sad ću i ovaj iron da uzmem. Wow, bio je samo jedan zato što je voda blokirala. Sjajno, vode. Pa gdje će još vode da bude? Neka, ovo ću da zamenim kasnije. Vidite to, pa toliko već ima ovog drta ima. Ma dobro, morat ću ovo da završim što sam već počeo, tako da. I bio sam pravio već jednu lopatu novu, pa sam je istrošio za malo, pa sam spojio sa starom lopatom. I evo sad je trošim. Ili još koula. I inače ako se pitate zašto dođem tako i kažem nešto. Pa da ne bude na primjer, wow, uzeo si iz game moda. To jest iz creative, svi kažu, uzeo sam iz game moda. A to je totalno pogrešno rečeno. Game mod je survival, adventure, spectator, creative, pa i hardcore, ali nema ga u game mod 1, 2, 3, 4, 50, 0 i to. Tako da, nemam šta da jedem, imam samo jabuke, ajde bro jabuke, šta bre, kakve jabuke, ne, ma naravno da ću da jedem babuke ako nemam, babuka, eto novi, znači ovo nisu jabuke, nego babuka, eto, zato što sam slučajno tako rekao, jer ja sam specijalac, eto ga,
Ovo ću da uzmem. Ovo ću sve da turim tu. Da, to. I ovo... vidi koliko ja imam ovog. O, pa sad ću ja da ih razmnožim. O, dobre, daj mi sav taj XP. To. I sada s ponosom odlazim sa svojim XP-om u levoj ruci Cact Mountain. Gledaju svoje mrtve. Jao, kako tu. Da li ću? Naravno da ću. Znam da će Jan sad biti ono, šta to radiš? Potrošio si taj jedan! Bukvalno zato što sam potrošio taj jedan, samo za, pa jedan call što bi mogao. Osam da po, wow. Ovi se spawnali. Pa dobro ne. Mislim, ja mogu da zaradim od vas. I to plus XP, jao, pa to bi bilo ekstra XP farma. Squid XP farma. Ovog tu jednog ću da ostavim, jer eto tako želim. Ne da mi se da ga koljem. I nek živi dok može, dok ne nestane vode, tako da, hahaha, zao sam. Vid! Ovo je trava, znači, trava može da raste pod vodom, wow. Mislim, ovo, tu mislio sam kao, trava je narasla pod vodu, to jest prvo se trava stvorila pa je došla zemlja, to jest voda, i onda kao, trava neće da nestane zbog vode. Pa pre je bilo kad si pustio vodu, mogao si da čekaš jedno minut i već bi bilo onako, zemlja bi bila stvarala se. Kad pre već došla noć, samo se odjednom vidi kako se promeni boja. Onog, boja svega. Ha. Ti si moj zarobljen. Evo ti na vode, diši dok možeš. O, nećeš da dišaš, okej. Daj mi, daj tvoj. To bit će nekad, za nešto će biti potreban. I to je to. E, mislim da jeste. Potrošio sam skoro sav drt. E, vidi vas, ima tu još. Ja, pa zar ne bi bilo lepo da za... ovo je... a, dobro je. Ja sam mislio kao... OMG, clay! A, zato što previše igram Skyblock, meni je ovo, ono, clay, tamo ne može ništa da nađeš, kaj mislim. Treba da kupiš, a na Serpcraftu je sve skupo ko Grčka. Pa ono, wow. Naišao sam na ovaj cave jer, treba mi još drta jer, puno to zahtjeva stvarno drta. I našao sam ovaj cave. Inače odvojio sam se, daleko sam otišao. Okej, ma, tu je bio creeper puko, da. Pa sam... da, tu nema drta. To je površinski, ovaj je površinski cave, pa... i čini se da tu ima samo malo... da. Gledaj tu travu. Ne, mislim da. Ono, želim to. Al, imamo spawner skeletona. Njok. To, mislim, zašto tako kažem. Ekstra, mislim, da, vidi to. Au, ja neću imati šanse da dođem tu. I da pogledam to. Tako da bježi, oh ne. O, da, tu ima malo drta. Daj mi. Ili ne, morat ću da bežim, moram da bežim. Bježite ljudi, dok ne dođe. Ovo je nešto super, a trebalo je samo da dođeš i da pokupiš. O, da nađem po zemlji i da napravim taj glupi. Šta je, nemam čak ni, jao baš. Jao, daj mi ugljen, gdje ima ugljena? Nema nigde, jao. Ne, naravno, dobro je, bar... what? A da, tu je bio iron, ja sam u Kenya rekao, what the fuck? Bukavno tako bilo. A vidi, tu ima cave-ovi, okej. Tu ću da pogledam da li ima toga. I za taj skeleton spawner, napravit ćemo mi XP farmu od toga. Nemojte da se brinete, bit će sve u redu. O, vidi veštica, dođi vama sad. O, o, nemoj sad da mi loguješ, bre. O, to, bo vidi ga. Pa daj, vidi, jao. To kad ubijem nekog, onda, wow, vidi ti XP. Uuu, koliko XP-a sam. U, vidi Enderman, dođi vama. Ja se te ne bojim. Imam tu, oh, bre. O, bre, ipak se bojim. Kad ti zalagam, može tu da se portu. Tako da. I ovako će dumre, jel tako? Ja ćeš dumreš, evo ga, daj mi to, daj mi ti XP, tako, hvala. Zahvaljujem, idem da spavam. Da, ovo tu reloading all chunks. To sam pokušao da vidim ono tu dole što je bilo. Ono je Minecraft što sam pričao. Da sam video, ne, nemoj ti da pukneš. Nek se oni disponaju. Tako da,
Skeletoni, bre, vi u cave-u ste se spawnili, eto, ajmo, duel, koliga bre, o vidi još jedan, o vidi još, šta je ovo, što se su svi ovdje tu spawnali, imali ste celu noć da se spawnate, ajmo, koliga, vidi ga, sunce, sad ćete vi, tako, eto viš, ti si bio pri kraju i ti, hvala, i vidi, ima tu tamani iron i dirt, što je najbolje. Okej, čini mi se da tu ne mogu da dođu do mene. Tako da, lepo, ja ću tu da počnem da sakupljam dirt. Oh, ček, a da, imam i ovaj tu. E, super. Aj, jao, jel, bio je samo jedan blok i kad odon još vidi, da, tu ima, sve okej. Aj, jao, još drta tu ima, pa dobro, ja ću da pokupim dok mi lopata ne bude pri kraju. I znam da treba da se traži, ako mi trebaju da ima dijamanti, mislim trebaju mi uvijek. I još ovaj, jedan durability, aj, ovako, i, okej, nema, so, uzet ću i ostavit ću da bi dobio taj bonus. Tako da, sad ću ja tu da izađem, ako je moguće, ne, moguće. O da, čudni zvukovi, to je oni strašni, vidi tu se spodno, taj zvuk. I evo ga, to je konačno, sada ostalo mi je još dva i dva, odlično, sad da pravim nešto. A šta je to? A to je sama vetrenjača, tako da. E, vetrenjača tu da obide, tjetjetje. Ovdje će da vetrenjača bude, tako da, verovatno će biti ovako. Mišljam, ovako nešto. Onda da tu bude ovoc, pa vidi ovo kako se stavlja zbog trave. Onda tu, i tako da bude neka već, ipak ne. Da, znači biti tamo, no, da ide na gore onaj stub za ono, da bi, jer bit će kao dva spratne. Kako da kažem, tako da ovako ću da počnem, bit će meni još tu potrebno biti buda, prvo sam mislio da će biti onako malo prostija, ali ne, ipak će biti ovaka, sad će da vidim šta tu treba da se radi, da, tu će trebati još cobblestone, to dobro imamo ovdje tu crafting table, onda ovakoc, i dobro, preterao sam, ali nekad, ovakoc tu, i onda tu, jel, da. I onda ću tu da dodam još cobblestone wall. I samo da uzem ovako, stack će biti, dobro, nije ceo stack, ali dobro, auć. E, sada tu samo wood će biti između, tu će biti vrata, mislim da ću da stavim one spruce. Onda tu ovako, ovdje će isto biti rupa za windows, tako da, ono. I ovako, tu, i ovo tu, ovak, eto, i sad tu će biti onaj stup, da li stavimo, ne, stavit ću od sprusa jer, ne želim sad bude isto jer, ono, nije zanimljivo onda. Uvidi koliko irona, tu je bilo 4 i ja sam imao još koliko, pa odlično, sad, nemam, jel imam ugljena, nemam, imam, o dobro, ima uglja, tako da, sad ću ja samo tu da rasporedim, ovako, ti ćeš tu pola, i ti ćeš tu, dobro, neki ovako sve, i to da. Sad gledam, imam ovaj tu brč, moguće da, stavit ću od brča ovo tu, sad razmišljao sam šta ću da stavim, ovo tu, možda ovako tu da stavim od brča, moguće, sad ću to da isprobam, pa ću da vidim. O da, treba će mi wool, pa super, sad ću da uzmem i shears, i da poširujem sve ovčice, i čekaj, sad ću da uzmem samo prvo ovo i da ih odmah namnožim. O, koliko vas je, ja treba malo da jedem vaše rođake, tako da izvinjavam se, ali vidite njih, pa so odlično, ma to, zamisli da Minecraft ima ono kao, ne možeš da pariš rođake sa rođacima, pa to bi bilo noćna mora, treba bi da nalaziš uvek, ali to nije stvar, tako da odlično, i potrošio sam sve, nema veze, sad ćemo mi sve da širujemo, o da! O da, gdje si ti bila, ti si mogla za ovom i ona da otrčala do onog tamo. Wow. Okej, malo sam preterao sa širovanjem, neće uopšte biti toliko potrebno. A neka, iskoristit će se već za nešto, nemam pojma nija za šta. Ali okej, šta ću da radim, to će mi biti za ovo. Znači ono, da. Onaj kako se, ono što se vrti.
O da, ima nove novosti. Da, bukvalno šta sam sad bio, osim onih tekstura što se menja. Da, bit će znači novog, onog kao kad kucate neke komande. Pa ono, bukvalno će vam preporučiti, ovako tu odmah u chatu će biti preporuka šta ćeš ti da ispišeš. I ti, ono, samo kad ste tabovali da biste to sve radili, sad ćete lepo vam pisati tamo i moći ćete lepo. Znači, ako pogrešite, sve će onako biti crven tekst. Znači ćete da ste pogrešili. I tako, odlično, baš mi se sviđa za komande blokove i sve to kad budete radili. To je za 1.13, onaj tehnički update, ako znate da je to tehnički update. I mislim da će, možda će ovo biti dovoljno. Ovako, wow, šta sam ja uradio. I šta još se dešava? Pa, za nedjelju dana dobijamo 1.12.1, snapshot, to sam rekao. Ali, uskoro dolaze 1.13, wow, taman. Odlično. I znači dobija se onaj tehnički update, znači snapshot, još malo, tako da odlično. I ovo će tu biti ovako, ne znam, pokreće. Dokle, to jest. I sad razmišljam. Da, stavit ću ovako tu, da, ovako, tu, onda 3. Da, verovatno će ovako biti i onda će tamo neki manja onako sobica samo da bukvalno. Mislim, uopšte neće biti ni sobica, nego moći ćeš da se popenjiš tamo, ovako, ili da se ne vidi, to. Sad treba ovdje da se stavi ovo, da, ovako. Ali ovo tu ipak mi se nekako ne sviđa. Kako da stavim drugačije da bude. I ovo tu će onda izgledati nisko. Možda ovo da stavim. Pa da, moći ću to staviti možda stepenice. Neću ipak staviti od ovog, jer ne znam. Tako da uzet ću ovo, tako, dođi vamo, to. I da stavim, i daj mi drta da se popenjem. Ovo me podsjeća na, ajde bre glupi, klik. Ovo me podsjeća na Serbian Endermana, zato što on je volio da koristi drt za penjanje. Nije koristio ono random blok. I čini mi se da će ovo biti odlično. Odlično. Ajde stavim ovakoc. I ovakoc. I da li da stavim... Da li da bude još jedan blok više? Da, ovako će bolje izgledati. Da, pa postavit ću tako onda. Znači, bit će ovakoc. Ne, pogrešno. Aha, ovo će biti komplikovano. Mislim, nije komplikovano, nego... teško da se popenješ i sve to. Jao, sad fali ovo. Jao. Gledam ovo, ovako mi izgleda zanimljivo, ovo bez ovog, jeste. Možda ću i tako da zadržim, jer bukvalno to je, pa nije bukvalno, slučajno ispalo, ali dok sam ovo radio, zato što nisam mislio da će biti tako visoko, ispalo je tako. Tako da zadržat ću ovo tu, stavit ću, ja mislim, čekaj, nema ni, imam dobro, i stavit ću ovo još, to valjda, ja mislim da će biti dobro ovako. Pa da, bit će dobro. Znači samo ovo tu. Pa ne znam šta još. Da, morat ću po još ovoga. Da, jer nemam za stepenice. Da. Morat ću po još toga. I za te stepenice da ja stavim. Malo sam preterao sa stepenicama. Iskoristit ću ih ja za krov. Ili ću krov od kamenja da... Ne, bit će ovako. Oh, fuck. Bit će od toga krov. Tako da ne brinem se ja. Imamo ovih slebova. Da probamo ovako da ih stavim. Da, možda će ovo dobro da izgleda. Da vidim. Ne izgleda dobro. Fuj, neću tako. Ali onda ovo tu izgleda nekako čudno. Neka ga. Nek je tako. Malo za promjenu da bude. Da ne bude. Da bude neviđeno. Da bude... Da ne bude deja vu. Ok, to je drugo. Da, stavit ću ovdje kao neke prozorčiće. Ali ti prozor... O, sad sam zakrpio jedan prozor. Ali taj jedan prozor... čekaj, daj mi X. Bukvalno neće ništa da radi. Samo će onako da bude za ukras. A ovaj prozor će da vodi za vetrenjaču. A vetrenjača će da bude... Dobro, mislim da će biti ovako tu. Da ne bude bukvalno uz ovo. Tako da... Vidjet ću. Da, dosta dobro meni izgleda ovo.
Aha, malo čudno izgleda, ali fale prozori da se sakrpe, ali ovdje ja mislim da će, unutrašnjost nisam gledao, da, znači kako ću ovo da stavim, vjerovatno ću samo, da, stavit ću ove, eto, ovako, dobro je, ok, ovdje tu fali nešto, stavio sam, mada, možda, da li da stavim ovo, da, što da ne. Da bude lijepo iznutra. Ali ako stavim to, da li će to uopšte da se vidi? To će biti problem. Jer krov ako budem stavljao neki, jer naravno neće ovdje biti sve isto tako. Tako da ovo tu, koliko imamo ovo? 17. Dobro, nisam baš toliko trebao da stavljam. Da, dobro ovo izgleda. Da. Samo ovo tu, neka to, neka tamo stoji. I vjerovatno ću tu da dodam nešto onako. I uvidi kod mene samo odjednom se smračilo. Došao, oblak prolazi. E vidi ovo. Ako želiš da stekuješ nešto, samo dođeš ovako, bacaš. Da ti se stekuje. Ajde bre! E, dobro, sad je nestalo. Nema veze, ali da, ako nešto. To na serverima radi zbog onih plugina za, da ne bi lagovalo. Pa onda, zato to se sve, ja mislim da ću, wow, ja sam stavio dobro, stavio sam ove tu, i stavit ću ovo tu, tako, ja mislim da će biti dosta, ovo tu mislim nije potrebno, tako da ću ovako tu da stavim, ovo tu isto, da, tu će ja mislim biti možda neki, okej, dobro sam, možda stavim ovdje jedan chest, ovdje stavim isto neke chestove, i onda tu će samo biti, ovo tu izgleda čudno. Sve sam, ovaj sam istrošio. To ću da stavim. Ali, uglavnom, šta ću da radim? Sad bi trebalo da napravim kako se onaj propeler zove? Nije propeler, propeler je drugo nešto, mislim, isto je to, slično, ali ne kaže se propeler. Kako se to zove? Neko kaže, ako zna, ako je mudrc, ko? Ko ja profesionalac, onda će onda, čekaj, ovo ne treba tako da bude, a treba da bude, fuck, ovako, ne bre, koliko mi je ostao, još 6, i strošit ću sve do nule, tako da, ovako će ovdje da malo kao da stoji na polju, ali ovdje će da bude ovako, ja mislim, da, i da sad mi treba ovo tu da se popenjem još, malo, još, tako, i tu, Sad, ako će tu da, stvari možda treba još jednu. Ne znam, vidjet ću. Znači sad šta treba da radim? Ovo, na koju će stranu ono da se vrti? Evo ovako da ide. Ko sat, onda će biti, znači, ajde da kažem ovako. Tri. Tako se. I sad ću samo, moram ovako da radim nešto, jao, oko da letiš, i onda samo treba da se snalaziš. I, znači, kako to ide, ako se vrti tamo, ne, znači onda ću da stavim ovako tu, i onda nek ide ovako tu, nema veze kako će da se vrti, samo nek je ovo dobro. A sad će ovo tu još, i ja mislim da će biti to za ovu epizodu, tako da ne bude... Koliko stvarno ne znam koliko je, ja dugo ovo snimam, već sat vremena snimam, tako da, znači, treba da snimite nešto dobro, a ne da snimite i to da izbacite, kao ja na primjer. I da vidim, jel dobro, ma odlično bre, samo nekako se čini ko da je daleko, ali neću da budem uz ovo, tako da to će biti glupo, ali neko ovako, šta, pa dobro izgleda ja mislim, jesam nešto pogrešio, nadam se da nisam, ovo tu, ma da. Dobro, ako mislite da nešto fali, odmah recite u komentarima. I sad ću šta još da uradim, samo ću da dođem, napravit ću novu lopatu jer ja već ručno sve radim, a boli prst od lupanja po tome. Ja vidim, dobro imam šta da jedem, mislio sam da nemam ništa da jedem. I ja sam genije, evo moj profesionalni parkour, ti ćeš biti zapamćen. U vidu epizode, tako da... I još samo da ova epizoda bude dobra, mislim kao da se snimi kako treba, action. Nikad se ne zna. Državna lutrija Srbije, tako da ona...
da, to je, mislim, za ovu epizodu. Ja ću malo po enterijeru da ja uradim. I dodat ću ja još ovu tu, da imam puno ovih, da zasadim. Tako da, hvala što ste gledali. Ova epizoda prvo bila da zakrpiš ovo sve. E vidi, već je sve zaraslo. O, odlično me. I znači to je to. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav, vidi ovo kako ja jedem. Njam, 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 njam.